Izložba je nastala tokom naših putovanja u poslednjih par godina. Putovanja su malo duže trajala, fotografije su nastale u poslednje tri godine. Kada smo imali priliku da pokažemo stanovnicima susednih zemalja kako izgleda Vojvodina i kako izgledaju naši predeli. Ovom izložbom želimo da pokažemo kako izgledaju gradovi koji su zadržali tramvajski prevoz i da možda potaknemo i naše strukture da ponovo razmisle o tome da bi mogli da uvedu ovu ekološku vrstu transporta. Što se Siničinih radova tiče, njegov pristup je vrlo sličan mom, mada su teme različite jer se bazira na formi, sitnih detalja i na koloritu.